Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što ste vidjeli po naslovu, u današnjem videu pokazat ću vam kako možete lakše da se spremite kada idete prepodne u školu. Kao što vidite, sada je večer i ja večer volim da provodim gledajući neki film ili na društvenim mrežama sa porodicom, ali sada sam, kao što vidite, na društvenim mrežama. Moram da vam kažem da ako mislite da u novi dan uđete bez neke nervoze i panike, najbolje je da sve stvari koje su vam neophodne za sljedeće jutro pripremite večer pre. A zašto to predlažem? Zato što ujutro kada se probudimo nismo baš skoncentrisani kao u toku dana, tako da nam je nekako i teže da se skoncentrišemo na stvari koje pripremamo. Kada idem prepodne u školu, uvek volim da prvo pripremim rano za školu, što ću sada uraditi. Kao što vidite, moj raspored časova se nalazi na vratima ormara u kome držim knjige. Moj raspored časova se menjao u toku godine, a imamo promjenu na nedeljnom nivou, tako da ja volim uvek da budem sigurna pa imam raspored pored. Kada stavim knjige na sto, još jednom ću provjeriti da li sam sve ponela za taj predmet. I evo, umalo da zaboravim lanjire, tehničko u pitanju, a ja sam skoro zaboravila da spakujem lanjire. I zato je dobro pripremiti se uveče dok nam mozak radi 100%. Kada sam sigura da sam sve knjige pripremila za sutra, sada ću pogledati pernicu da vidim da li sve što mi je potrebno imam u njoj. Najviše volim da izvadim sve iz pernice, da proverim da nema neki papirić, da ga sklonim i da li su sve olovke narezane. I evo, imam dve obične olovke, ali ću ih naoštriti kako bi sutra odmah mogla da pišem. Podrazumeva se i čišćenje rezača. I svi koji me prate znaju da ja obožavam olovke u raznim bojama. Ovo su gel olovke koje ću sada spakovati i staviti u pernicu. Tu su i obavezno dve hemijske olovke, jedna je sa lizalicom, a druga je sa bubamaricom. Tu je gumica za brisanje, korektor, rezač, dve obične olovke i obavezno obeleživače i spajalice. Kada radimo neku novu lekciju, ja obično volim da uzmem ili ovu lubenicu ili obeleživače ili spajalice kako bi obeležila tu stranu. Tako može i vama da bude lakše, da ne izgubite ceo dan tražeći poslednju lekciju koju ste učili. Sada pripremam novčanik, flašicu vode, varamice, labelo i sredstvo za suvo pranje ruku. Donosim ranac i pakujem sve to u ranac. Pored svega toga moram pripremiti i masku. Vi znate da sam ja mnogo voljela da koristim one pamučne šarene maske sa raznim motivima, ali u ovim maskama se definitivno lakše diše, ove koje su za jednokratnu upotrebu. Tako da od skora koristim ove maske koje su za jednokratnu upotrebu, ponekad koristim plave, ponekad roze. Sada je vreme da pripremim šta ću sutra da obučem od garderobe. I evo, za sutra sam odabrala ove tamno-sive farmerke. Odmah ću ih staviti preko stolice kako bi ujutru bile na dohvat ruke. A gore sam odlučila da obučem ovaj bijeli čupavi džemper. I njega ću staviti preko farmerki. Zatim pripremam čarapice i potkošulju. Pošto se uveče tuširam, ujutru čim ustanem uskačem u ovu garderobu. Ostalo je još da pripremim četku za kosu, dezodorans i ovo sredstvo za mazanje zanoktica. Stvari su spremne, a ja se trenutno tuširam. Pre tuširanja razmestila sam svoj krevet u koji ću, kad se vratim, odmah da legnem.
Mnogi moji vršnjaci vole da ostaju u budni do kasno, međutim ja volim da legnem do 11 sati uveče, najkasnije 12 kada idem u školu. Mislim da je mnogo važno da ukoliko ustajete rano, legnete na vrijeme kako bi ceo organizam mogao da se odmori i pripremi za novi dan. Ja pred spavanje volim da čitam, crtam, pišem, kao što vidite sada sam uzela ovaj planer i pišem obaveze za sutra. Inače navijem sat u 6:30, a krećem u 7:30. Iako se pitate zašto ustajem sat vremena ranije kada sam sve pripremila večer pre, moram vam reći da to radim zato što volim da u miru provedem jutro. Mnogo mi je važno da mogu na miru da odem na umivanje, pranje zuba, doručkovanje, a u sve to volim i da uradim vežbice. To nisu neke teške vežbe, od 5 do 10 minuta vežbica za razmrdavanje celog tela. I to bi bilo sve za ovaj video, ukoliko vam se dopao podržite me lajkom i pišite mi u komentarima na YouTube zajednici ili na Instagramu da li vas ovakvi videi motivišu i da li želite da snimam još ovakvih videa. Ja sad tonem u san jer ujutru rano ustajem, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!